super špijun jesmo mi i sada krećemo. I zašto ono beše hoćeš da uđemo sa tobom? Zato što smo mi najbolje prijateljice i sve radimo zajedno. I najbolje prijateljice imaju granice, Sam. Clover je u pravu. Zašto se sama ne prijaviš za takmičenje u spelovanju, a mi te sačekamo ovde? Znaš, gde nije tako štrebasto. U redu, ući ću sama. Raspoloži se, Sam. Kad završiš, odvešćemo te na prolećne rolnice da proslavimo. Da nije malo prerano za slavlje, Clover? Mislim, takmičenje tek za nekoliko dana. Veruj mi, Alex, niko neće nadmašiti Sam. 100% pobeđuje. Ja ne bih bila tako sigurna. Sklonite me se s puta. Moram da se prijavim za takmičenje u spelovanju. Ti mora da se šališ. Od kad tebe zanima spelovanje? Ne zanima me spelovanje, Sam, nego pobeđivanje. I što još važnije, hoću da pobedim tebe i pokažem svima da sam ne samo najlepša i najbolje obučena devojčica u školi, već i najpametnija. Samo da znaš, moj tata je unajmio svetski poznatog lingvistu, profesionalnog hipnotizera i vrhunskog joga gurua. Samo da bi mi obezbedio ono što ja hoću. Puno sreće, Sam. Treba će ti. Ako misli da ću dozvoliti da pobedi u mom takmičenju, onda ju je sigurno farba procurela u mozak. A šta ćeš da radiš, Sam? Mandy ima ona dva pametnjakovića i onog jogurtaša. Pobedit ću je na stari dobri način. Tako što ću mnogo učiti. U tom slučaju mi ćemo ti pomoći. Hoćemo? Naravno, mislim, iako potpuno preziramo biblioteku, nema šanse da dozvolimo da Mandy pobedi našu Semi. Hajdemo! Pam, odakle da počnemo? Ovde, sa rečnicima. Dobar dan, dame. Lepo od vas što ste skoknule. Jerry, moram da ti kažem kao prijatelj. Šale su ti se ozbiljno trcale. Dobro, onda da se bacimo na posao. Javljeno nam je da su pčelice srednjoškolska navijačka ekipa državnog prvenstva Kalifornije NUNT. NUNT? Nestale usred navijačkog takmičenja. Trebalo je jutros da stignu na državno prvenstvo u Majamiju, ali se nisu pojavile. Dobro, plašim se da pitam, ali gde se mi tu uklapamo? Vi treba da odete na tajni zadatak i otkrijete da li iko zna šta im se dogodilo. Od ovog trenutka vi ste novi šampioni Kalifornije, Rozete. Molim te, reci mi da je to još jedna od tvojih glupih šala. Niste vi te sreće. Misliš, bit ćemo navijačice? Upravo tako. Nema šanse, ovaj zadatak je strava. A sada oprema. Ove nedelje imamo 3 para patika sa federima. Mini medaljon raketu, tubicu lepljivog karmina, laserski prsten koji seče metal i, omiljeno, instant šlem za kosu u spreju. Wow! Super kaciga za jednog ćelavka. Hvala, Clover. A sad, s Bogom i srećan put. Kapirate, srećan put. Ko kaže da moje šale nisu smešne? Ne mogu da verujem da nas Jerry tera da ovo radimo. Ima li ičega više ponižavajućeg? Wow, žao mi je što sam pitala. Mnogo mi se sviđa. Molim te, reci mi da nisi ozbiljna. Naravno da jesam, Semi. Obožavam navijačice. Šta ti se tačno sviđa? Grozno oblačenje ili bezumno bacakanje? O, dobro. Za tvoju informaciju, Sam, navijanje je izrazito takmičarski, vrlo izazovan sport sa dugom tradicijom nadahnutog optimizma. I dugom tradicijom velikih frizura. Prestani
dozvoliti da se prepirete. Moramo da pronađemo pčelice. Da. Pa, odakle da počnemo? Saznaćemo da li su neke od ovih devojčica kivne na pčelice. Da li si rekla pčelice? Da, baš je tužno to što im se desilo. Šališ se, te veštice pobeđuju već 10 godina za redom. Vreme je da neko drugi dobije šansu. Nego šta, mislim, drago mi je što su nestale u akciji. Da, srećan im put. Ovo znači da su svi sumnjivi. Dobar dan, dame i gospodo. I dobrodošli na državno srednjoškolsko takmičenje navijačica. Prvi tim je sa Beverly Hills u Kaliforniji. Rosette! Mislim samo da ćemo se i mi takmičiti. Dobro je što nam je Jerry dao ove patike sa federima. Ovo će me možda inspirisati da postanem profesionalna navijačica. Da, samo ako smisliš neku pevljivu pesmicu koja će ići uz ovu tačku. Rosette levo, Rosette desno, devojke sa Beverly Hillsa ne drži mesto. Duge kose, beli zubi, kao bojke, to smo mi. Mi smo Jupi, nek naš tim sad hrabro stupi. ALJASKA, naša zemlja, ura! Hej, Semi, možda devojke iz Aljaske mogu da ti pomognu sa takmičenjem u spelovanju? Molim te, nisam toliko očajna, Alex. Dame i gospodo, ovime je završeno današnje takmičenje. A sada, odluka sudija. Ne još. Treba još da se takmiče i crne udovice. Ali to je čudno. Ja ne vidim crne udovice na spisku. Šta si ona rekla? Da su navijačice prave devojčice, Semi? Jezivo. Da li mi se čini ili mi ovaj nastup izgleda poznato? Odluka je jednoglasna. Crne udovice su pobednici, novi prvaci države. One idu na svetsko takmičenje navijačica na Tahiti. Šta god. Na drugom mestu pozdravite tim iz Texasa. A na trećem su naše brze. Pitam se da li ćemo dobiti nekakav trofej. Nema vremena za trofeje, moram da se spremim za kamere. Onda požuri, stižu televizijske ekipe. Dobar dan, ja sam Volver. Kapitan Brazil. Kako su nepristojni? Ovo je vaša priča? Odakle ste? Da li ste dobro? Dobro sam. Wow, kao da je doživjela kratki spoj ili tako nešto. Nema više intervjua. Moj tim je veoma umoran i mora odmah da se vrati u logor za pripreme. Moramo da se spremimo za svetsko takmičenje. Ko je ova zlica? Na dresu joj je pisalo trener Slatka. Baš ironično. Hajde da pozovemo Jerrya i saznamo nešto o njoj. Zdravo, devojke. Upravo sam vas video na televiziji. Bile ste sjajne. Ali ne i
bolji od crnih udovica. Njihov nastup je bio potpuno eksplozivan. Samo nam ti natrljaj to na nos. Jerry, šta možeš da nam kažeš o njihovom treneru? Zove se Slatka. Čudno, ne nalazim ništa. Pa, nastavi da tražiš. Hajdemo, devojke. Moramo da nađemo udovice dok ne odu u logor. Imam osjećaj da smo ih upravo pronašle. Uradit ćemo ovo u stilu Rozeta. Držite se, devojke. Probaj onaj prozor na kraju. Dobra ideja. Ako još malo ostanem na ovoj toploti, koža će mi skroz propasti. Ej, pogledajte ovo. E, ovo ja nazivam ekskluzivnim nastupom. Pitam se, odakle joj ovo? Kao da zvuk dolazi sa krova. Hajdemo! Devojke, onaj dim je sigurno dospeo do mozga. Jer mi se čini da vidim ogroman helikopter u obliku pauka. I ja ga vidim, ali nažalost mislim da treba da se ukrcamo dok ne poleti. Ne dok se ne dožiramo. I šta sad? Ne mrdamo i nadamo se da nas niko neće videti i molimo se da ne padnemo. Hej, ovo savršeno deluje. Podsjeti me da ga stavim sljedeći put kad se budem ljubila sa nekim dečkom. Sletimo. Osjećala sam se kao majmun. Kad si već to spomenula, ruke ti izgledaju malo duže. Dame, kad završite s ćaskanjem, bacite pogled tamo. To je logor za pripreme crnih udovica. Nije baš veseo i živahan, zar ne? Brzo, sakrite se! Hajde, Alex, prestani da se zaprkavaš. Ne zaprkavam se, zalepljena sam! Još jedan sekund i bila bi hrana za pauke, zar ne? Ovo je vrlo praktična stvarčica. Mislim da ću ovo da kupim tati za dan očeva. Čoveče, kakav minijaturni prostor za vežbanje. Kako išto ovdje urade? Alex, ovo je orman. Oh, pa da, naravno, znala sam to. Vreme je za maskiranje. Vidiš li neke krupne, strašne mišićave navijačice, Semi? Ne, izgleda da je sve čisto. Dobro, ovo je definitivno najčudniji logor za navijačice na svetu. A izgleda da je postao još čudniji. Wow! Iskreno se nadam da je to zvuk vatrometa. Dolazi odande. Nemojte u mene da gledate, ja sam vas uvela. Hej, ja sam pronašla maske. Dobro, ja ću. Samo mi čuvajte leđa. I stomak. I sve ostalo. Znam da je navijanje izrazito takmičarski sport, ali ovakvi treninzi mi se čine malo preteranim. Jerry? Da li se javljam u lošem trenutku? I nije bio baš tako loš trenutak dok nisi pozvao. Ne obraći pažnju, malo je nervozna. Dakle, brzo, što si saznao? Ispostavlja se da je Slatko i pravo ime Margaret Nussbaum. Ona je bivši inženjer za robotiku borbenog odeljenja američke vojske. Što mnogo me objašnjava malu operaciju koju smo videle u drugoj sobi. Nisam mogao da je pronađem u bazi podataka zato što je promenila ime u Slatka Ljupka kad je otvorila kamp za navijačice u Nevadi. Još nešto, išla je u istu srednju školu kao nestale pčelice, samo što je završila 10 godina ranije. Jerry, pusti nam snimak državnog takmičenja. Znala sam da mi je nastup crvenih udovica od nekud bio poznat. Potpuno je isti kao nastup pčelica. Samo znaš, robotski pojačan. Prilično si pametna za jednu navijačicu. Pusti nas! To neće moći. Ne smem da rizikujem da vi, Rozete, izbrbljate celom svetu o mom grandioznom planu.
grandioznom planu? A, mislila si da si pametna. Pa dobro, izgleda da ću morati da ti spelujem. Vidiš, kad budem odvela svoje crne udovice na svetsko takmičenje, one će izvesti jednu nezaboravnu predstavu. Poenta je? Uništit će sve ljude na čitavom stadionu. Tačnije, sve koji vole isprazni svet navijačica. Zašto si tako ogorčena? Šta je tebi isprazni svet navijačica ikada učinio nažao? Pre 10 godina sam imala audiciju za pčelice, ali me nisu primili. Očigledno nisam bila dovoljno slatka. Šta je to? Da, samo mašinica koju sam izumela da memoriše pokrete pčelica i ubaci ih u mozgove mojih robota. Sada ću je iskoristiti na vama. Ali mi nismo prave navijačice! Ne znamo nikakve pokrete! Onda pretpostavljam da će samo da vam sprži mozgove. Svi u paukopter! Sjajno! Sa sprženim mozgom nikada neću pobediti u spelovanju! A ja nikada neću postati profesionalna navijačica. U stvari, Clover, nemanje mozga ti možda poveća šanse. Devojke, ovo nije baš pravi trenutak za vaše prepirke. U slučaju da niste primetile, u ozbiljnoj smo nevolji. U pravu si. Bilo bi bolje da uključimo mozak i smislimo kako da se izbavimo odavde. Dobro, devojke, ovo je plan. Ja ću da pozovem Jerrya i da mu kažem da moramo hitno na Tahiti. Clover, ti oslobodi pčelice i vrati im sećanje. A ti, Alex, smisli kako da okončem ovaj dan sa vrlo, vrlo, vrlo lošim frizurama. Dobar dan svima i dobrodošli na svetsko takmičenje navijačica. Molim aplauz za naše prve takmičarke iz Sjedinjenih Država Crne... Srećan dan, navijačice su grozne i isprazne. Sad došao je čas gadne osvete. Udovice, napred! Veoma zanimljivo. Krajnje neobično i vrlo originalno. Hej, zašto se ne kačiš sa nekim svoje veličine? Baš lepo, opkoljene smo. Bar ćemo stradati u sjaju slave dok nas čitav svet gleda. I sluša. O, dobro. Imam plan. Mislite da možete da me izvučete odavde i malo zamajavate udovice? Verujte mi, ovo će upaliti. Samo nemojte da dočekate veliko finale. U redu, ovo nije upalilo. Hej, kuda vi mislite da ste pošle, a? Mislim da je vreme za veliko finale. Hvala, devojke. Skroz ste nas spasle. I skroz ste spasle sve navijačice. Ne, ako se ja nešto pitam. Ja to ne bih radio da sam na tvom mestu, Margaret. Toliko mi je drago što su udovice eksplodirale i pčelice pobedile na svetskom takmičenju. Da, one su bar malko manje strašne. Kad smo već kod takmičenja, zar tebe ne čeka jedno, Semi?
zaboravi. Nema šanse da pobedi. Uopšte nisam stigla da učim. Hej, ponovit ću ti još jednom. Ti si najpametnija devojka u školi. Osim toga, ne smeš da dozvoliš da te Mandy pobedi. Ona je varalica, pored toga što je naš zli protivnik. Ha, kao da ima nekog izbora. Pobedit ću je ko od šale. O, da! Čekajte, ne mogu da uđem tamo. Ima previše ljudi. Ne, suviše je strašno. Ne možete da me naterate. Rekao, izgleda da Mandy malo pati od treme. Pripremanje joj baš nije pomoglo. Kad bolje razmislim, mislim da ću ipak učestvovati. Želim ti sreću, Mandy. Treba će ti.